kao što rekoh malo čas, negde vest koja je sve nas i tekako, koliko god mi pričali, nije izmestila jutros. Kada govorim sve nas, mislim na Nišlije, pogotovo na roditelje školske dece, koji kada su doveli svoje dete u školu ili neposredno pre nego što su doveli dete u školu, dobili su informaciju od škole da je škola dobila dojavu o navodno podmetnutoj eksplozivnoj napravi i da deca izlaze iz škole, odnosno evakuišu se, kako kažu. Ja sam pokušala da nađem najbolji mogući način i najkompetentniju osobu koja bi o tome govorila iz jednog drugog ugla. Ovog popodneva nećemo raspravljati o tome zašto nam se to dešava, šta je cilj takvih pretnji, koliko su one opasne, to me zanima, verujem i vas. Ne zanima me ko preti, ali svakako kako narod reaguje, kako policija reaguje, da li mi kao pojedinci dobro reagujemo u tim situacijama i šta kaže zakon i iskustvo čoveka koji je dugo godina bio šef kriminalističke policije u našem gradu. Dobar dan, želim gospodinu Nebojši Petkoviću, inače penzionisanom policijskom inspektoru policijske uprave u Nišu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam poziv. Ovako, prvo me zanima vaša reakcija kada ste jutros pročitali vest da su u našem gradu 56 škola je dobilo dojavu, a ukupno u Srbiji 224. Dobro, sam čuo da je 36, ali dobro, nebitno. Tu se licitira sa brojevima, svakako. Da. Svakako da je to veliki broj i svakako da je to veliki problem. Veliki problem, ali ne samo danas. Mi imamo već neko vreme lažne dojave o postavljanim bombama širom Srbije, u različitim ustanovama i koliko znam i u bolnicama, na školama. Da, juče je bilo u Beogradu, da. Da, što je zaista ogroman problem. I sada ja vas da pitam, da li je ta dojava koja se prijavi policiji, prijavi se dojava policiji, šta je obaveza? Da li je to obavezujuća stvar da policija u tom momentu reaguje iz mesta? Pogotovo, ajde, ja negde mi je to škola i zdravstvene ustanove su mi, da kažem, numero uno u ovoj gradaciji ili ne? Naravno, svaka takva dojava je obavezujuća za policiju i ja sam potpuno siguran da i kolege koje danas rade jednostavno moraju da izađu na dojavu, jer je podmetnuta bomba bilo gde, potpuno bilo gde. Mislim, radi se o jednoj bezbednosnoj opasnosti gde je nemoguće ne reagovati. A čak i lažna dojava, da li je to krivično delo? Da, da. Čak i lažna dojava. Pa ove su sve bile lažne dojave, ali svaka lažna dojava je u stvari krivično delo za sebe. Izazivanje panike i nereda. Mislim da je to član 343 krivičnog zakonika. I tu je zaprećena kazna od 3 meseca do 3 godine. Za ono koji izaziva, da. A teže oblike i do 5 godina. 5 meseca do 5 godina kada ide preko medija. Sad baš ne znam taj zakon na pamet kako ide. Ali znam da je tako. Od 6 meseci do 5 godina je teži oblik. Znači nije ni malo lako krivično delo. Ali ovo je, po meni već ovo prevazilazi, ta, da kažem, posebna krivična dela koja se vršila i u ranijim periodima, ali naravno ne u ovom obimu. Dobro, bilo je situacija. Ovo već ima neku drugu dimenziju, svakako, sigurno. Dobro, ali nećemo da govorimo o tim drugim dimenzijama. Naravno, ja sam htela vas... Pa ja nisam ni kompetentan da bih pričao o tome, naravno. Ono što mene zanima jeste, čujemo, antidiverziona jedinica je u školi i ja uzimam školu kao primjer, ili tržni centar, bolnicu, nebitno, u objektu i proverava objekat. Da li Srbija, da li policija ima dovoljno antidiverzionih jedinica? Jer ako je danas 224 ekipa izašlo na teren, kako to ide? Po kom prioritetu se gledaju objekti? Tu nema prioriteta. Prioritet je vreme dojave. Znači, naravno da nije moguće istovremeno, verovatno nije moguće, ali siguran sam da se kolege organizovale tako da što pre i po mogućstvu što ranije izađu na lice mesta, ali ako je ovako veliki broj prijava kao što je do danas, to je siguran sam nemoguće, apsolutno nemoguće. Jer to možemo da uporedimo sa COVID-om. Kao što je zdravstveni centar pucao zbog velikog broja zaraženih od COVID-a, tako sad i službenici policijske uprave imaju velike teškoće, oni verovatno ne rade svoje redovne poslove, nije ni moguće raditi redovne poslove, obzirom da je ovo prioritet. Da. Tako da, jako je teško
I, lično mislim da je ovo problem, da ovo nije problem policije, ovo je problem društva. Definitivno da jeste, da. Da, definitivno da jeste društva. I policija, naravno da je policija možda najugroženija sa tim intervencijama svojim, ali lično mislim da svi mi u društvu, svaki građanin mora da da neki doprinos. A kako građanin? Kako, a vidite kako, mi smo, na primjer, mi stari, se sjećamo onog perioda civilne zaštite, tamo ne znam pojma, 80-ih, 70-ih godina. Sjećamo se i mi malo mlađi, ja se izvinjam, da. Dobro. Opšte narodno odbrane, društvene samozaštite. I mislim da su da te mere koje su tada važile, važe i sada. A to je da svi mi koji, da kažem, imamo neku kontrolu nad nekim prostorom, ma koji je to prostor bio, ordinacija, učionica, moramo da imamo neki dodatni oprez, u smislu da u svakom trenutku znamo čije je kesa, čije je torba, ne da bože, neka kutija strana i tako. U takvim slučajima, ako bi, na primjer, ti ljudi koji rade, bile to učiteljice, medicinske sestre, radnici u ugostiteljskim objektima, na aerodromima, ma gde, je li tako? Uh-huh. Ako bi pravovremeno reagovali, potencijalno bi spasili mnoge živote. Ali takva stvar za koju ne znam. A na taj način je olakšali rad policije. Nisam vas čuo. Dobro, ali recimo, evo, kutija se nalazi u nekom restoranu. Niko ne zna čije je kutija ili kofer zaboravljena. Ajde malo sada se osvrćemo i na te filmove koje smo gledali samo na televiziji, ali zapravo to je realnost. Da. Kako reagovati u toj situaciji? Pozvati policiju, prijaviti? Naravno. Nikako. Nikako kontrolisati sadržaj torbe ili kutije, mislim da je to već svima jasno. Eto, to su najprioritetniji pozivi prema policiji, znate. Ali to zahteva neki dodatni oprez od strane stanovništva, od strane ljudi koji rade u tim ustanovima, kažem, bilo gde. Dobro, ali ono što sam lično primetila, evo, po portalima malo čas čitam i ostali građani su primetili, deca su jutros izvedena iz škole, iz učionica. Deca su stajala bukvalno tik uz školsko dvorište ili samo preko puta. Ko je zapravo dužan da toj deci i zaposlenima i svima koji se evakuišu iz objekta za koji postoji dojava o navodnoj eksplozivnoj napravi, kako tu decu treba pomeriti valjda od te zgrade koliko god ona bila stara? A to se ne dešava, nažalost. Pa ja mislim, naravno, potpuno ste u pravu, ja mislim da je policija sasvim sigurno rekla osoblju te škole da se deca povuku van školskog dvorišta. Naravno, što su udaljeni, to je bezbednije. Veća zaštita, tako je. Ali, kažem, opet ponavljam, ovo su, da kažem, neke situacije ekstremne, neuobičajene, i mislim da trebaju i roditelji da prozgovore sa decom. To sam htjela da vas pitam, koliko znači to? Danas sam negde pročitao, jako mi se dopalo, ne znam u kojoj školi, da su počeli vežbe evakuacije. Mislim, jako lepa stvar. Jer kod evakuacije također mogu da nastanu povrede. Da padne dete niz stepenicu, ne samo dete, nego i zaposleni. Ja se izvinjam. Također ono što često možemo čuti, malo je haos, ma više se ne zna šta nas očekuje danas, šta sutra, i negde čini mi se da svi koristimo i termine za koje baš i ne znamo šta znače, kao što je hibridni rat. Šta je hibridni rat? Pa da, eto, to je relativno nov termin. Ranije smo mi takve pojave nazivali specijalnim ratom. Mislim da se negdje tamo oko 2015. Tehnološki ili hibridni, to nije isto? Pa gotovo da je isto. Mislim, radi se o jednoj vrsti specijalnog rata ili posebnog rata koji nije konvencionalan. I obično se taj termin koristio kao dodatak konvencionalnom ili u sadejstvu sa konvencionalnim ratom imali smo i hibridni rat. Međutim, kažem, sve se menja. Tu vrstu propagandnog rata koja je, da kažem, u užem smislu reči deo hibridnog rata,
smo imali u drugom svjetskom ratu. Da. Znate, one, kad su one pamflete puštali... Puštali među aviona, ljude, tako da, je, tako i tako je. Dalje. I na taj način. Tako da, ako gledamo sa tog aspekta, moguće je i verovatno da se radi o nekoj vrsti hibridnog rata, posebnog, specijalnog rata, koji je usmeren na celokupno stanovništvo u Srbiji. Tako da, upravo iz tih razloga kažem da se svi trebamo da damo neki doprinos. Mi građani moramo da damo doprinos i da pomognemo policiji. Ne pomažemo policiji, pomažemo sebi. Tako. Ono što je meni također danas jako privuklo pažnju, što sam i prokomentarisala na početku ove naše današnje emisije, poruka koja je danas mail, sadržina maila koja je danas stigla na adrese škola je jeziv. Bukvalno je jeziv. Kako ste vi to vidjeli? Pa isto kao i vi. Morbidna je blaga reč. Mislim, ono je toliko puno mržnje da je to... Mislim, nema tu prostora za komentar. To je strašno. Baš strašno. Zato i kažem, ovdje nešto više od ovog običnog krivičnog dela izazivanja panike i nereda. Mi smo imali, nije to nikakva tajna, mi smo imali dojave o postavljanju bombi obično u zgradi suda ili nekad u školi. U startu se znalo, hoće neko da odloži suđenje da bi dobio, da bi zloupotrebio pravo, ili ako je u školi to bude neki... To budu deca uglavnom. Pa da, to obično budu deca. Ovdje je, ja mislim, malo ozbiljnija priča. Ono što i baš zbog toga, kažem da... Treba ozbiljnije pristupiti svemu tom. Oprezni, kažem, eto, od ovog trenutka ili od prekjuče, oni koji imaju neku kontrolu nad nekim prostorom, dodatni oprez. To je dovoljno. Koliko je realno to da nije moguće otkriti ko šalje te poruke? Znate šta, to je zaista teško, ali ja ne bi ulazio u tu metodiku rasvjetljavanja tih ključnih dela. Ali moguće je da je nemoguće, je li tako? Moguće je da je nemoguće, ali moguće je i da se velika većina reši. Naravno, tu je potrebna saradnja sa drugim policijama, saradnja sa Googleom, sa mailom. Ja sad, kažem vam, nisam kompetentan, niti imam informacije šta se dešava, tako da ne bi komentarisao to, ali daleko od toga da je nemoguće. Dobro, i ono što negde želim također da prokomentarišete vi, mi smo narod kome, pošto se ovo samo kod nas trenutno dešava u okruženju, nigde nema ni u jednoj državi sa strane, neću opet kažem da govorim zbog čega je to, da li zbog ovoga ili onoga, ili se diže panika ili ima političku osnovu, neka to drugi komentarišu. Mi smo narod kome negde je vrlo bliska ona vuku selu, pa ljudi spreme puške, kako ide ona narodna priča, dođu da love vuka, nema vuka. I tako posle pet puta lažnih objavi, šesti put kada zaista vuk bude u selu, niko ne reaguje. Koliko je opasno da se to ne dogodi u ovoj situaciji? Da, opasno jeste i realno jeste, ali to prosto ne smije da se desi. Sigurno sam da kolege iz policije neće dozvoliti da ih sve ove laže dojave uljuljkaju i da budu površni u svom radu, to sam potpuno siguran. Ali kažem, to je potpuno nedovoljno. Ono što nije dobro je da, evo sad, na primjer, vodimo neko teoretska raspravljanja o tome kako to policija radi, kako grešaka ima. Evo, vi ste rekli da su deca bila u školskom dvorištu, koliko sam razumio. Tik u školsko dvorište, da. Da, grešaka ima, ali ajde u hodu ispravljaće svi te greške. I osoblje, osnovna škola mora da bude svesno, mislim, to su obrazovani ljudi koji su apsolutno svesni da se radi o velikom problemu. Tako da, ako svi budu dali neki doprinos, bit će sve u redu. Znate kako je, na primjer, u Izraelu? Njihova bezbednostna kultura je na mnogo većem nivou, naravno, i to je normalno. Muka ih je naterala. Pa muka ih je naterala, imali su mnogo veće bezbednostne probleme. Ali i mi, apsolutno, nije da nemamo iskustva. Nije da nemamo iskustva, samo trebamo da budemo dobronamerni, da ne tražimo greške u drugima, da svako od nas da neki doprinos
i to je dovoljno za neku relativno stabilnu, bezbednu situaciju. Tako. Dobro, u naravno, školama... Naravno, niko ne podleći haosu ili šta ja znam, jer možda je to upravo cilj. Cilj, da. Pa definitivno u neku ruku jeste. Pa jeste. Bolnice, zdravstveni centri, sud, na kraju krajeva i shopping molovi, svi oni imaju obezbeđenje. Nažalost, osnovne i srednje škole, ne znam kako je u nekim drugim gradovima, ali u Nišu mislim da ni jedna ili retko koja ima svoje obezbeđenje. To su obično ona deca koja popunjavaju ko ulazi, ko izlazi, dežurni nastavnik ili neko od pomoćnog osoblja. Koliko je zapravo važno da jedna ustanova, javna ustanova, ima obezbeđenje? Koliko obezbeđenje može da pomogne u ovoj situaciji? Pa naravno je važno. I sigurno je da je to veliki faktor stabilnosti tamo u toj ustanovi gde postoje. Ali da vam kažem nešto, opet se vraćam na ono, ako mi sami sebi ne budemo pomagali, teško ni obezbeđenje ne može da nas sačuva. Teško da će bilo koje obezbeđenje pomoći. Prema tome, apsolutno svako, ali svako na svom radnom mestu, u svom okruženju, u svojoj zgradi, u stambenoj zgradi, znate, svako zna kako mi izgleda stepenište. Svako prođe 10 puta pored stepeništa ili u bolnici ili ambulanti, da nam pričamo o školi. Svaka učiteljica, svaka nastavnica zna šta sve ima u svojoj učionici. Ako tu malo obučimo i tu decu starijeg uzrasta od strane nastavnika pa i roditelja, zašto ne, baš i roditelja, stepen rizika će se svesti zaista na najmanju moguću meru. I sada malo čas ste rekli, najgore što može da nam se desi jeste panika i haos, izazivanje panike i haosa, kao u ostalom i u svakoj drugoj situaciji. Koliko bi decu negde trebalo upoznati sa istinom, sa onim što se dešava? Znači, kažeš mu, treba reagovati tako, tako i tako. Ukoliko neko dojavi da je možda bomba u školi, nemoj da paničiš, uradi ovako, uradi onako. E pa, znate šta, ja zaista nemam odgovor na to pitanje. Sad pokušavam da se vratim ja u detinjstvo, nemam ja iskustva iz toga. Verovatno prosvetni radnici bolje znaju u kom uzrastu treba s decom tako razgovarati. Zaista ne znam. Mi samo bi licitirao nešto, to bi bilo onako možda i tačno, možda i besmisleno. Ja vam neizmjerno verujem s obzirom na vaše iskustvo. Srednja škola, da. Trebalo bi da znam. Što se tiče osnovne škole, pa... Da, ti mališani retko da mogu i da shvate o čemu. Tu je veća odgovornost na nastavnom osoblju. I za kraj ovog našeg današnjeg razgovora, sve se dešava ovih dana tako kako se dešava i onda vrlo često čujemo naređena je evakuacija tog objekta. Kako ide po proceduri? Ko naređuje evakuaciju? Ko nalaže evakuaciju? Policija, je li tako, kada dođe? Ili odgovorno lice u objektu? Pa ja mislim da evakuaciju nije ni potrebno narediti, je li tako? Evakuacija mislim da je skup unapred predviđenih aktivnosti radi što bezbednijeg napuštanja nekog prostora koje može biti potencijalno opasno u smislu postavljanja eksplozivne naprave ili nečeg drugog. I još za kraj, danas smo čuli da je do 13 časova Ministarstvo unutrašnjih poslova 56 škola pregledalo u Nišu. U Nišu? Tako je. U školskoj upravi u Nišu, ne u gradu, nego školska uprava Niša. Ovo je vest koju je javni servis objavio na osnovu saopštenja Ministarstva prosvete. Od 71 škole na teritoriji školske uprave Niš, tu su Leskovac, tu su Prokuplje, Aleksinac koja je već tu, 56 škola je pregledano. Koliko je potrebno da se jedan objekat pregleda? Pa tu, mislim, apsolutno nema pravila, zavisi od veličine. Ali ne samo od veličine objekta. Znate, relativno lako je utvrditi da li postoji neka eksplozivna naprava u učionici ili tako ja znam. E sad u nekim objektima koji su podeljeni na neke manje prostorije ili na više nivoa, to je teže. Tako da tu nema, mislim, pravilo da nema pravila. Ono što je najstrašnije u celoj priči, mislim, mene je to pogodilo, možda je... Ovo treba da bude moj odgovor na prvo pitanje koje ste mi postavili. Da, kako ste se, šta ste pomislili? Pa prvo što sam pomislio, to je taj ko je
to uradio je, u stvari, ako je juče ili prekjuče, kada je već bilo, bila dojava da su bolnice na udaru. Da, da. Dragiša Mišovica, SDR i VMA. A danas škole. Pa ko je tu, u stvari, najviše na udaru? Deca. I nemoćni. I nemoćni, bolesni ljudi. Pa negde na sve to ukazuje i poruka koja je danas poslata u mailu. Da, ona je šlag na torti, ta poruka je tako. Očekujete da će ovoga biti još? Pa, kako je krenulo, verovatno da. Nažalost. Ne smemo još jednom to da ponovimo. I ono što nije dobro, da? To sam također danas pročitao, da su moje kolege identifikovale našu decu. Da, to je u Nišu u gimnaziji Bora Stanković, da. Znači, neka roditelji i deca apeluju na decu, ipak je malo složena situacija, malo delikatna, da se time ne igraju. Ta deca će biti kažnjena i po zakonu, je li tako? Pa da, ali se radi o maloletnim licima, to je poseban postupak i tako. Hvala vam puno, gospodine Petkoviću, na ovom razgovoru. Ovako, na narodskim rečima smo objasnili situaciju kakva jeste. Čuli ste šta je obaveza policije, čuli ste da je sve ovo zapravo krivično delo i čuli ste kako se treba ponašati. To je ono što